Gospodine Toliću, danas je četvrtak, 23. april. Ja moram odmah da kažem ja svoj utisak i profesionalni, rekao bih i životni, s obzirom da sam Piroćanac toliko godina, da se ne sjećam da su radovi na nečemu, na nekom prostoru, na nekom objektu, išli tako brzo i temeljno kao što se ovo radi. Ja mislim da ste u pravu. Idemo dobrim tempom, ja sam stvarno zadovoljan. Imali smo one probleme sa kišom onih desetak dana. Sada nam treba kiša, pa eto mi veštački pravimo kišu, zalivamo ove travnjake, ali nam je to bio taj prekid, ali smo izdržali, tempo je dobar, očekujemo da sad, eto opet kažemo do 1. maja, ovdje imamo i travu, da to ozeleni i dobro je, ja sam zadovoljan. Evo, park se i rasvetao. Da, tu smo u tom krugu rekli da će biti cvetna aleja, evo to smo nešto već zasadili, nešto tek treba da proklija, nešto što je višlje u sredini, ali bit će to, mi svakog dana nešto dodajemo ovde i rekli smo da će negde oko 1. maja, negde do 15. maja već da se sve to vidi i da se vidi ta lepota koja bi trebala tu da bude. Ove stabljike, ovo što je bilo planirano, sve ste zasadili? Da, u ovom delu smo sve zasadili, sada smo krenuli onaj trugao iza bedema. Trebalo bi da ovih dana, vjerovatno sutra ili ponedeljak, bude asfaltirana ova nova stanica, ovo novo stajalište, pa da ono staro uklonimo i da i tu nastavimo radove. Dakle, to idemo od ponedeljka i od ponedeljka krećemo radove na ozelenjavanju onog prostora oko bazena. Dakle, još ćemo ovde, pa ćemo i do bazena. Vidim živo ograda. Živa ograda, ja uvek nju pomenem, je skoro svuda gde je planirano zasađeno. Da, u tom delu gde smo završili sa sadnjom trave, živa ograda je zasađena. Verovatno ćemo sutra ili od ponedeljka i onaj potez do raskrsnice. I da kažem, polako to ide, u stvari ide brzo, ali se već vide obrisi i lepo ovo za sad izgleda. Ovi prostori za staze su urađeni, kada to... Da, to je definisano. Rešili smo da u ovom trenutku završimo ove behatone okolo svuda gde u ovom trenutku možemo i naredne nedelje ćemo vjerovatno krenuti ovaj krug sa tom kockom. Prvo ćemo uraditi taj krug i ovu prilaznu stazu da se već park može da koristi i onda nastavljamo dalje. Narednih meseci tu će biti dosta posla. Naravno, svetiljke treba da dođu kasnije. Da, svetiljke... Šta ste odlučili? Svetiljke su zadate kroz projekat. Mi smo i juče raspisali javnu nabavku. Pre 1. maja, dakle, 30. bi trebalo da bude otvaranje, pa onda ide oni dani, neki dani za žalbu, pet, pa potpisivanje ugovora, ali mislim da do 15. maja bi trebalo da postavimo svetiljke i da to već osvetlimo, a mi ćemo posle lagano raditi staze, postavljati klupe. Kako radimo staze, tako ćemo i te klupe postavljati. Idemo dobrim tempom i ja sam zadovoljan. Ide trotoar ovaj od Behatona, napreduje? Da, on napreduje. Ja mislim da ćemo za nekoliko dana završiti sve do raskrsnice i jednu i drugu stranu. E, ostaće sad ovaj, u tom delu neće biti radova u delu ovoga zida. Očekujem da nam i tu jave šta će se s tim dešavati, ali dobro, ne treba žuriti, imamo mi dobar tempo i samo treba nastaviti. S obzirom da jedno vreme bilo negodovanje od nekih ljudi, sa druge strane u poslednje vreme stižu nam pohvale kako park izgleda i većina Piroćanaca naravno je zadovoljna, ali mene interesuje u kojoj meri sad mi čuvamo ovo, da li ima nekih problema? Pa na ovom potezu za sad ne, ili su manji. Imali smo sadnju ovako lepoga cveća u ulici Ćirila i Metodija i tamo je pokradeno do zadnjeg korena. Dakle, sve. Počupano? Sve. Dakle, sve ostale samo zemlja, što nije lepo. I eto, apel, nemojmo ljudi, mi ćemo opet imati onu akciju podele cvetnog rasada. Ako nekome baš sad u ovom trenutku treba, bolje neka nam se javi. Jer smo mi ovde sadeći uložili neki trud, izgubili neko vreme, ljudi su ipak to radili, pa na taj način obezvredimo taj trud, jel tako? Ali dobro, mi ćemo saditi i dalje, pa ćemo imati tu borbu opet, mi i oni, ali ja sam često ovde na... Borba sa nama samima. Tako je.
Tako je. Ja sam često ovde na parku, puno ljudi tu zastane, gleda, hoće da razgovara i ili se meni obrate ljudi koji su zadovoljni ili su svi zadovoljni. Dakle, još niko nije došao da mi kaže pa šta to radite, nije ovo dobro, majde, vi ste uradili to i to. Dakle, svi koji su zastali da ovde pogledaju ili hteli da razgovaramo, bili su stvarno prezadovoljni i svi samo pitaju a kad će biti sve gotovo, svi su nestrpljivi da vide kakav će biti kraj. Tako da mislim da je jedno opšte zadovoljstvo da nezadovoljnih više nema. Ovih dana ćemo ponovo otići do zatvorenog bazena. Samo dajte u naznakama šta će se tamo raditi. Da, sutra se snimaju kote tog terena. Neće to biti ovako ravno, tu se ipak podiže ta sredina, taj glavni ulaz, pa se onda one strane svode na nivo asfalta i onih ivišnjaka. Sutra će se uraditi nivelacija, zadaće se kote i mi od ponedeljka krećemo, pošto smo ovde završili, krećemo da tamo radimo tu finu nivelaciju, sve ovo što smo ovde radili, da zasadimo travu, da zasadimo još neka stabla koja tamo treba da se rade i da mi taj naš deo posla završimo. Vidim da napreduje i onaj deo gde će biti parking, gde će biti kako se zovu, sunčani ovi panovi, da, solarne table. Solarne ove table, i mislim da će taj potez u toku maja biti završen i biti sređena još jedan deo grada koji je bio onako ružan i svaka neurađen.